Treće festivalsko veče proteklo je u znaku osnovne škole Đura Jakšić. Publiku je na samom početku razigrao kraći film o školi, a zatim je usledila i baletska tačka. Živopisnim kostimima, veselom scenografijom i odličnim odabirom muzike, družina koja je izvela komad Pipi Duga Čarapa, vratila je prisutne u detinjstvo i podsjetila na to da treba verovati u snove. A što sad zalivaš cveće, Pipi? Lako je vama da to kažete. Ja cijele noći razmišljam o zalivanju cveća. Hajde, uđite! Ne, hvala. Moramo u školu. Zašto? A šta tamo radite? Pa učimo stvari kao, na primjer, 2 puta 2 je 4. Znaš, množenje. Množbenje? Nikad nisam čula za množbenje. Pitam, šta o tome može da bude zanimljivo? Što se same pripreme tiče, deca su vrlo uživala tokom priprema, mogu vam reći da je tu bilo vrlo zanimljivih scena i samih i onako spontanih. Evo na kraju je to rezultiralo, da kažem ovako, jednom lepom dečijom predstavom u kojoj se nadam se da su svi uživali. Ja kao učiteljica i tim koji je sa mnom radio smo jako ponosni na decu, mislim da su i oni uživali dok su to radili i na kraju mislim da smo svi zadovoljni da smo radili jednu lepu i dobru stvar i svi smo ponosni na to. Na scenu je nakon mališana stupila Živka Popović, iz Nušićevog komada gospođa ministarka i pobrala simpatije publike. Oma, kako možeš da izdržiš i da čekaš da ti drugi donose novosti? Dajte mi šešir, idem sama. Oma, kuda? Pred skupštinu. Bože, mama, potku to ide? Ja ću. Dobro, ja idem ja. Ali nemoj da se zabijaš u kafanu. Prođi svuda, promuvaj se, pa kad saznaš nešto dođi da nam javiš. Znaš da smo mi ovde kao na žeravici. Predstava gospođa ministarka, Nušićevo delo. Radi se o jednoj ženi koja je otmena, koja misli za sebe sve najbolje, koja, kako sada objasnim, stvara atmosferu u kući, jako je zabavna. Ponekad šašava, nekad smotana, veoma uzbuđena, zato što postaje ministarka, to je za nju jako velika titula. Kao i prethodne dve, članovi kreativnog tima su i ove večeri festivala uživali u predstavama. Samo večer je bilo izuzetno prijatno, ne samo takmičarske predstave koje su se prikazale, već i svi učenici koji su iskazali svoje talente, bilo je tu i baleta, i sviranja, i igre i svega zanimljivog. Festival ima za cilj da pokaže talente i kreativnost koje učenici nose u sebi. Kako rastu scene, tako i učenici rastu. Neki rastu na daskama, pa ih prepoznajemo iz mlađih uzraza, prelaze u stari i tako iskazuju svoje talente. Bilo je zaista veliko zadovoljstvo biti večeras u pozorištu. Energija, jake emocije i ubedljiva gluma publiku je i tekako zabavila, a sala Paraćinskog pozorišta bila je ispunjena do posljednjeg mesta.